Velika količina padavina u proteklom periodu nije podjednako uticala na useve koji su trenutno zasijeni. Ona je povoljno delovala na prolećne useve, te su oni popravili svoje stanje. Što se tiče ozimih useva, bliži se žetva ječma, pšenice i ovsa. Za sada je ova njima količina padavina sasvim dovoljna i sada bi trebalo nešto da budu više temperature bez padavina kako bi se obavili ti procesi sazrevanja i skoncentrisale se određene količine hranjivih materija u zrnu. Iz poljoprivredno-stručne savjetodavne službe u Jagodini kažu da se ove godine ne mogu očekivati rekordni prinosi strnih žita. Biće na nivou prethodnih ili nešto ispod, upravo što su na početku vegetacionog perioda bili loši vremenski uslovi za uspevanje ovih kultura, tako da kod nekih nije došlo do bokorenja, usevi su ostali nešto niži. Što se tiče pšenice, prognoze da će se prinosi kretati od 3,5 do 4,5 tona, što je prema rečima stručnjaka dugogodišnji prosek.